Ljudi se punuka, četvara se, četvara se. Ja idem s njima, pa sad. Sad ste privedeni, ne? Ne znam kako se to zove. Valjda, ako kaže da moram ići s njima, onda ovaj ja sam. Nemojte napraviti, ljudi. Reci čeri za mene, ja li se čeri. Kaj? Čeri ti se zove. Gleda, čeri moja tu, dakle... Vidite, gospode, ne ste ničim se zove. Ja ne. Uglavnom, tu je moja kćer, dalje sve što treba, možete se njoj obratiti. Tu je moja kćer, dalje ona sve... Ali ja ne... Jeste zatvoreni sad, morate zatvoriti. Sva zatvoreno šta rekao iz... Ne, nećemo zatvoriti. Neće da zatvoreno? Ne, nije zatvoreno, samo... Čer dalje nastavlja tu.